te neko pita kaj ne štima sa Simonom, kaj bi mu ti rekao? Rekao bi mu da odjebe jer si najjebeniji lik koji postoji. Mi smo učinili sve kako bi joj olakšali odlazak. Pobrinite se da barem dobije pristojan sprovod. Svakako. Teta Vanda, vežite se, idemo. Zašto ste to napravili? Što želite postići tim činom? Prvo bom držal Minu na ledu par dana, onda bom oživil Vandu. Potpuno. Onda bom joj oživil Staru. Pa logično. I onda bu se stvari vratile u normalu. Znači možda je vaš blesavi sin pobjegao s mojom mrtvom mamom. Tako je, možda su pobjegli. Jebote, zaka ja tebe uvijek moram slušati. I zato kaj mi hoćeš pomoći. Ne, nego zato kaj sam glup. Glup. Smijete malo direkt po glavi, ali samo. Izbičuj svog kauboja. To je neko seksualno zbližavanje. Ne, više kao druženje sa životinjama. Seks sa životinjama. Mama. Čutim. To kaj si ti ko klinac oživljavao vrapčiće, ne znači da možeš i krasti ljudima mrtve roditelje. Kaj si ti neki... Čudotvorac. Dokaži se pred sobom, odigraj bilo što.